Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Uskoro dolazi drugarica Jovana i moj plan da se ovako kao revealom. Dobrodošla. Zanima me njena reakcija. Hello. Ko je došao? Nešto pliva, brat. E, pusti ga. Samo pas grebe se malo. Posle 3 dana ljudi pauze, ponovo vlogujemo. It's good to be back. Alora, rasturate oba dve zajedno, gledaj njega. Otvara kutiju s tobom, a? Bravo, bravo, viš malo. Ste vas da ikad u životu otvarali kutiju? Ja znam da on nije, ali ti, brate. Nisam ni ja, brate. Kako to otvaraš gotovo? Po ovako. Bro, not how it works. Gotovo. Evo, vidi, vidi. Praviš više nerada od njega, će ubit će se, brate. Nisi to pohvalno, deda mraza, brate. Šupao se čošak. Brate. Hlad! Hlad! Šta je uzeo? Uzeo šakore? Ne, uzeo ovo. Šta je ovo? O, brate. Šta je ovo? Pa to je polica. Ne, ovo nešto ne vede. Za u životu ovako nešto nisam vidio. Ovako ide, vidiš? Aha, gledaj, brate, koliko su efikasni. Ladlo. Ja sam i snima i to je ladlo. To je ladlo. A što nisi pogledao uputstva? Izvini, da gledam uputstva. Koliko sam ja levo igračak sastavio? Ja sam uvek gledala uputstva. Znaš, onako dobiješ Kinder Jaja igračku, uvek sam gledala uputstva. Nikad nisam gledala, bukvalno loser sam onako. Ja sam to uvek gledala, što nikad nisam znala sastavim. Prvo uvek pokušam bez i onda ne znam. Kjeru, ne stiropor, to ne mogu posle da usisavam, brate. A ja sam jako glan, a ja s tim ovdje mu jesne brzaka. Stvarno. Pokavno dan, jer šta je do sata, kao će se nešto loše desiti. Ko ima da napravi nebo na ovom stanu, dok nismo tu. Bravo. Ali ti znaš koliko sam ja Lego kockice sastavio. Nice. Ladla gotova. Izgleda dobro. Ne pišite u stanu da li kažete fioka ili ladla, da li kažete kutlače ili pajak, da li kažete čutka ili... Čoko. Ej, sam ti rekla da ne diraš stiropor. Šta si propustio? Lepak. Što znači da si gledao ovaj? A ne, nisam joj upustio. Nije. Šta sam ekspozovao. Dobro, gledao sam, zašto me spužio, šta će mi ovdje, jel ga, mislim, trebam da... Neka čuda pasta za zube. Ja sam jako glavna, ne mogu se staviti. Ajme brzo sastavi. Ok, ću ti pomoći. Dohvatio se stiropora. Šta radiš to? I ovo je uradio. Ne volim vagu. Nemaš vagu, a? Kad sam ti rekla posljednji put da si debel. Sedi. Tako? Bravo! Ti si dobar dečak! Se čekam da nešto da jedu. Da. Ja sam te zeznula. Gledaj sve polude. Evo čisto ljudi da vidite kako izgleda kad je sve složeno i sastavljeno. Ovdje prva fioka mi je kao ono najosnovnije stvari koje stalno koristim. On bio mikrofon dok ga Kjer nije dohvatio. I dalje radi, dalje snima, malo je trash, ali stvari koje su korisne ne koristim toliko često. Da naglasim, ljudi koji gledate ovo prvi put, ovo je igračka. Evo kuglice. To je to. E, ovo ljudi, tako želim ovo da koristim. A sad ćete svi šta je to. To je merač paranormalnih aktivnosti. Sada ja vam pokazam svoje fioke. Pogledajte šta imam u svom ormaru! E, ova kamera sam izgradio cijelu karijeru. Canon 600D. Ja zašto vam pokazam šta imam u fioci, znači izvinjam se, sad ću bi brzo. Iskreno, ne znam zašto sam uradio ormar review. Nastavljam dalje sa vlogom. Dobro jutro ljudi, to sam ja Sićo, učim Kjera da kenja i sere mi se. Ajde, može, možeš. Gledaj ti budalo. Ne sviđa se voda. Ja, čisto
Svuda je nerad, ljudi je stalno, toliko smo guže da je nerealno. Imam sada neko snimanje, a ja kao aj uzet ću neko novo majicu, budem lijep na snimanju. Pogotovo. Pokidena majica. Znači, kupio sam je pre sat vremena. Sve ostalo mi na pranju, ne! Šta da radim, god? Inače, ljudi, radimo neku emisiju, vidjet ćete uskoro, već smo malo tizovali. Biće jedna epizoda o satovima. Ovo je upravo nosto smart satovi. Sad sam mijenjao pozdravljeno i namislite sam je. Pogledajte godičnu reakciju na moju pozdravljeno. Krenija je. Oh my god. Ovojte, ljudi, ovo je sat. Kad okrenete, ovako se vidi koliko je sad. Čekaj da se namesti brightness, stani seku. Ovo mi je ujedno i motivacija da smršam, pošto je ovo fit sat. Da im. To je neka moja gadna slika. Uff. Baš je loš. Baš ono... Jer jebe, šnalu. Gdje? Izvadimo goco. Pa, pokušavam. Umreće ti pas, goco. Evo ga ispred. Evo, oh my god. Mić se fokusira, gleda ovo. Šta je zveša, šta se to mrda mutno? Šta se to mrda mutno, jako čudno izgleda. Opa, to bi bio ekran. Ovo bi bio vlog kanal. Hej, čao ljudi. Dobrodošli u hodnik. Sajka, dobrodošli u WC. Sada ljudi se dešava to da dolaze Saki i Jeca prvi put u naš stan. Sam bio Goca u fazonu. Moramo da sredimo stan. I onda je Goca sama sredila stan. Da, stan je čist. Sklonili smo tartinite. Prošla sam neki komentar, da li vama ikada u klipu bio upaljen televizor? Da. Ali to nije TV, to je YouTube. Znaš sam, Nintendo smo nakačili i gledamo YouTube, muziku slušamo. Copyright. Izgleda jako pogrešno ono što gledamo, ali to je takav spot ljudi, što vam kažem. Sedi. Daj šapu. Bravo. Do duši grize i dajete dve šape. Aj, lik izrasu, znači nerealno. Jako izrasu. Belje mali. Šta vas dvoje radite? Znala sam da ću snijeti. Špimuliram, god se hlada, oh my god. Naslov klipa, šta moja devojka radi sa drugim mužijakom u krevetu? Aj. Ti sveću clickbaitoš, ne clickbaitoš na like mužijak. Skeč, sad ćete vidjeti jedan skeč. Ajde da preozim njemu YouTube kanal. Napišemo hladi goce, može? Da se više ne zove Dario Kesedi, može? Grizi me ako može, grizi me ako može, vidi. Grizi prst ako može. Ne može. Mame, daj šapu. Bravo, moj čovjek, daj šapu. Wow. Jako mi se vidiš nice. Da je plava tim, da ja tako... Peri televizor, brat. Daj, a? Je svidio nekad peri tebe? Jako mi se sviđa. Tu ću spavati i ja kad dođem. Ti spavaš u dnevnoj sobi kad dođem. Ja bi tu da spavam. Dobro, ti spavaš tu, vajna. Jej. Ja moram nešto ti kažem. Ozbiljno, moramo da popričamo, ajde uđi. Znači, moram da ti kažem da sam jako razočarana u tebe i ti Sakija više voliš od mene, to nije normalno. Jaoj, da, gde su pokloni? Dobro, ću posle, juj, da ću imamo! Dobro, i znam da mene više voliš, ali kao, dobro. A što te volim Sakija više? Znači, ti si njemu nacitao sliku Dotu, veliku, ili tako? A šta bi te da nacitam, BTS-a? Ne, bude mi crtaš nešto, može? Šta? Da, moj omiljeni crtani. Rick and Morty ili neki drugi sam... Aang? Avatar? Hoću. Stvarno? Stvarno. Oh my god. Ti sviđa moj sat. Jako mi sviđa pozadina na njemu. Šta kaže, najbolj taj pokon koji se čeka najdeš. Sad je još bolje. To ne moj. A gledaj moj sat. Pritisni. Pritisni neka. Znači užas. Ovo je pre dobro. Ja ću slivati najkuđe. Isim, ovako nemam ovako veliko. Sve su mi neke male. Ne znam da slika se. Ha, da može. Jako. Lovra? Jao, je dobro. Ja u ničku iskao, u USB ženu mi stoji ovako. Može. Izmontiraš klip naš najljepši trenuci, nastaviš na taj USB i držiš kao figuricu. Nećeš, ali realno. Nećeš, ali dobro. Želim ja nešto da kažem. Ćao! Znam da se vam svima hvala i na ovom kanalu. Evo nas ljudi u dajneru i upravo smo poručili najveću poručku. To radimo sa dajnerom. Skoro. Kad je bilo? Ono kad smo radili one
priman den. Ali ovo će biti fešta ko za slavu. Dač prvi put? Ekstra prvi put, stvarno. Odmjena? I eto 10. put. Ja želim da kažem opet kako je meni, meni je tako dobro, ovaj vibe je tako cool. I tako mi neko sve tako wow, što se kao su nekom filmu, jako mi se sviđa. I ovo ti mi jako cool, ne znam da radi, ali jako mi je cool. Radi, ćemo da ubacimo pesmu neko. Možemo da uzmemo pesmu. Može. Treba i želim da uzmem pesmu. Dancing Queen je sad način. To sam htjela da Svaki ime snima ljudi, evo u dineru su se najeli kod stoke, bilo super, odlično. Oni sad puštaju film, međutim za film mora se rezerviše, da onda mi nismo gledali film, smo jeli unutra, bilo je super. Ono što je smiješno, kad smo dolazili ovde, oni su išli sa svakim džipom, mi smo išli s trotinetom i bili smo spori samo 30 sekundi. Sad svi testiraju trotinet. Ja inače nisam znao da neki ljudi ne zna da voze trotinet, to mi je jako čudno. A zašto sam ja vozio kad sam bio klinac? Kao sam, ne možda se vratimo o potrošenom bateriju. Boga mi. Viš, svaki zna vozi trotinet, kako vi ostali ne znate vozite? A, nisam nikad vozila trotinet u životu. Gdje si ti odrasla, u Žerniku gdje sam i ja odrasla? Ne. Osim se kao sam paparaca lovorat, ovako kad zoomiram. Evo ga, bukvalno kao paparaca lovu snimam. Zeleno! Pa zna, nego da snimim. Aj. Aj, piče zeleno. Goca beže od plave boje, ali ne može, znači evo i televizor svijetli plavo. I si odlučila na kraju koja će biti druga boja? Siva. Skroz ćemo biti crno-bili. Da. Šta je sivo? Nijekom. Nijansa. Nijesam ti se vidjeti. Nije boja. Pa jeste, brate. Sve u životu, Goco, je izmišljeno. Ti želiš da to bude šlauf, da siva boja bude šlauf? Može, jer realno neko izmislio da je siva, da se zove siva. Kolika ti lukuš. A u fali kod da završi moj klip. Ili da završim odmah klip, a? Aj čao. Wow, ko je izmislio da klip mora da ima kraj? Pravila se tu da se krše. Nemojte subscribe-ovati, nemojte lajkovati, ne znaš što će tam govore drugi. Taj neki ko je smislio to pravilo, zašto on mora biti najpametniji, a? Wow.